Ali mama ni Ivan neće doći do reči uz dužno poštovanje mi Kitevni od mene. Jer si ti toliko ljubomoran na mene, ljubomorno pseto, ne možeš očima da me gledaš. Očima ne možeš da me gledaš. Ma ja, čega ja sam pitala da... Tako, ne, sisti Marija i njemu pravi. Dobro večer, dragi gledalci, gledalci. Kao i prošle godine, sad ću vam reći. Ajde čuo, Miki, sačekajte ljudi, ajde su malo. Aleks nije sada folirant. Bila je do večeras. Znači, bio, što voli mi, lepi mi da kaže, ja sam bio pravo, ne, nego ja sam bio u pravu. Ja sam rekao od tog nema ništa. Ja sam Zodijak u poslušnjem radio emisije zvao ga kod mene u rehab, skino. To će zdeći za 10 godina u novinama, to se bude napravljen sranje. Ne kažem da kvalit bebice na kubatalima i onako sam da kupustila lopu. Ali je to predstavljeno kao velika ljubav i on se možda i zaljubio, nebitno. Aleks je bila foliran. Zašto sam ja Aleks napadao? Ja sam nekako potrebno, ako žena zaljubila, ako se neko sviđa, šta imam tu sad da njoj moralešem? Bilo bi nenormalno, ko što sam rekao da Lili, da voli cara, a da ostane s Dejanom. Aleks je bila foliran. Kad je to za čokoladicu, za ovo, ovo nije. Kad je lagako, nisam ja pa na kraju priznala. Tad si za mene folirant me iznervirala. Ovdje nije folirant. Ako je to tako, nek si živi i zdrav. Poenta je, jeste, jedino, samo jedno, car je nabrao stvari, samo jedna stvar postoji. To nepoštovanje i s njegove i s njene strane ostalo. Nic smatramo ovo preor, ništa. Dešavaju se takve stvari u životu. Nažalost, Dejanu dva put i nažalost dva put car u ekipi. E sad, jedino Dejan Aleksandar... Ona treba da se ženi jedino, i da nađe devojku dok svoje ne oženi. Jedino Dejan Aleksandar snosi odgovornost, to je da je to čovjek kojeg je volela i tako predstavljala i sve to. Kroz što je prošao taj čovjek, svi smo se sa njim se osjećali i ja, koji ga... Nemam neko mišljenje o njemu. Svi smo se saosećali. Da to uradi, da se joj se desi, baš vidimo sada. Jer, prošle godine, car i Aleksandar se nisu primetili. Niko nije mogu da... Nisu mogli. Dobro, Ljubomoris je Dejana cara. Dobro, eto što nisam znao. Jeste, zna Aleksandar. Da li se sviđa od toga? Eto, moguće. Znači, ja kažem, Aleks je do sad bila foliran, sad nije. To je to. Svidio se, čekajte kad ja završim, pa se javite za red. Ušla sa rečenicom da on nije na rak rana. Dobro. Sećaš se, Miki? Zaboravio je Miki, stari čovjek. Okej. Pa opet što to niko prošle godine nije rekao. Jeste, nego druge priče bile bitnije. Da. Ovo je meni realno. Ja u te veze nisam ni očekivao. Ja sam isto dobio prijetnje smrću kao i ti, Milane. Od tih fanova njihovih. Oni će sad reći, ti bolesnici, da smo mi... Aleksandru, kao raskine s Dejanom i gurnuli kod cara. Da smo mi krivi. Što nije samo zašto smo realni. Razumeš? Ti Dejane sam kriv. Oženio se iz realitija, naš devojku realitiju. Prva devojka pričala za svašta. Ova devojka već bila. Ti si se smuo s devojkom. Bivšom devojkom od čoveka koji ti uzo ženu. Pa ti u startu nisi normalan čovek. Prvom njegovom, prva devojka. Ti u startu nisi normalan čovek. Plus... Bim se i devojka od Janjuša koji isto bio prisutan. I ti našao nju kao da se zaljubiš, da gradiš. Ili si lago folirao, ili ne. Ja bih volio da uđeš ponovo kao takmičar, da imaš ponovo takmičar, da ponovo pobediš, da klečeš, da plačeš i sve to. Sam biraš svoje izbore. Da se slušaju čeka Miki i ja. Liman 3, studentski dom, Patrice Lubumbe, nađeš neku devojku, studentkinju iz provincije i oženiš. A ti još da se ženiš, nalaziš devojku iz realitija. Eto ti ga na. Aleksandra je ubeđena da je on ju ostavio. Oni šta će raditi? Car treba da ima honorar 300.000. Opet kažem, jedino što je sporno, što i jeste negde ružno, jer je taj čovjek to preživeo, sve šta je proživeo, jebe mu lebac od toliko momaka. Ali on je nju ostavio, Aleksandra je ubeđena, Miki, bre, šta je? I da je nije ostavio. Jeste, ona je ubeđena, kažu to. Naravno da je ostavio, pa nije lud. Pa. Mislim, jeste lud, nije lud. Ne sad, nego pre. Ovdje piše hipotetički. Hipotetički, nebitno. Vidi, Dejan ako je lud, nije glup. Ne mora znači da je uvek. Opet, i Dejan je čudak. Mi smo ovdje, izvinite, i Dejan je čudak. Aleksandra, taj čovjek je, kad je Filip car već spao s njegovom ženom, pomirio se s tom istom ženom, ljubio tu ženu, imao seks sa njom, i uvatio i krenuo, provalio vrata da beži za gornji donji šepek. Ona već bila s ovim. Možda će i tebi oprostiti, on je to navikao. Pogotovo car, kad mogu s Dalilom biti što... Pritom, Aleksandar je rekao da si svet. Taj isto čudak. Oni se od sad mene da mrzi. Ne, Dejane.
šalim se na tvoj račun, da bi došao sebi ponovo. Prijatelj sam ti, ja bio, sad se obraćam lično Zodijaku. Govorio sam ti. Ne miri se da se nešto dešava, ti me nazvao najlicemernijim. Govorio sam ti. Da se ne miriš Dalilom, pomirio si se. Govorio sam ti, nemoj Aleks, nije to žena za tebe. Ti hoćeš. Govorio sam ti, ne trči u prodavnicu, ne kradi sokove. Ali ti to neprijatelj želi. Kažu ti mrziš Dejana, što mu govorim da se ne blamira. Što mu ne treba ova, što mu ne treba ona, da ne krade. Druže, s finale on izdo. 200 piva, 200 sokova. Idemo na reklame, večeras gori Balkan.